bilo šta da se izda u domu zdravlja, bilo koji prostor da se izda, mora da saglasnost da gradonačelnik. Ova ambulanta, ja od kako sam direktor, nijedan centimetar ili santimetar, kako hoćemo da kažemo, nije izdat u nijednom delu doma zdravlja, niti 67 ambulanti. To je izdat od 2011. godine. Sada da me ne držite za reč, bili su ovi pre nas. Platili su ljudi, ja ne znam ni koja je firma, Beolab valjda se zove, ne znam, pet godina unapred su platili do 2016. godine. Pet godina unapred su oni platili kiriju. Dobro. I tu su pet godina. Da li će i posle 2016. godine biti tu, ako ste vi u poziciji da odlučujete? Ja ću morati da uputim zahtev gradskoj upravi, odnosno gradonačelnik, odnosno veću ili skupštini, i on u suštini bez saglasnosti gradonačelnika, koji je naš osnivač, grad, ja neću moći da izdam taj prostor. Znači, ni ja kao direktor nemam pravo da izdam. Jasno, dakle, gradonačelnik o tome odlučuje. Pa odlučuje gradonačelnik i veće, pretpostavljam da je veće, donosi odluku, gradonačelnik potpisuje tu odluku, mi zatražimo da li smemo da... A kome ide novac? Novac ide domu zdravlja. Oni su prebacili za tih pet godina, ne znam tačno koju cifru, unapred su platili sve pet godina. Dobro. Kiriju su platili za šest. A jesi vama to isplati generalno? Pa, sad... Ja lično da... Mislim, da li je to neka suma novca koja dobro dođe, što kažu, u domu zdravlja? Dobro, da vam kažem nešto, nije korektno sad o tome pričati, da se pogrešno ne shvati, ipak ne bi ja o tome pričao, ja lično to ne bi uradio. Da mene lično pitate, ja bi možda nešto drugo tu uradio, ako bi već novac bio u pitanju, ali ambulantu... Laboratorija. Ta laboratorija je izvanredno opremljena, ali ne bi da je reklamiram... Ima to i u kliničkom centru ti preparati, jer to što se šalje kod njih, koliko ja imam informaciju, to kod nas trenutno mi nemamo pravo da radimo,